Evo ga ključ, savršen je. Redak primerak. Evo nas ispred Mansory salona specijalnog za Middle East. Vrlo smo srećni jer smo dobili dozvolu da uđemo i uradimo recenziju i probamo jedan auto, to je startujemo. Hajde da vidimo što se nalazi sve unutra. Evo nas u salonu. Konkretno, nalazi se ispred meni najzanimljivijeg auta koji je trenutno ovde u ovom salonu Mansoryju. U pitanju je Lamborghini Urus sa 3 vrata. Konkretno, ovaj model se zove Venatus Coupe Evo C i napravljen je u 8 komada u čitavom svetu. Tako da ovo je 7. od 8 primeraka. I hajde sad malo da izdetaljišemo ugrubo ovaj auto i šta je sve promenjeno na njemu. Njega pokreće motor od 900 konja. Kao što vidimo ima forged carbon, svuda je po autu. On je u karbonu, ja mislim, od poda do plafona. Vrlo neobične folije, drugačija totalno plastika, totalno drugačija ova, da kažemo, ova zakrilca, krilca. Skroz jedna, da kažemo, modifikovana linija za ovu seriju. Ovako izgleda dosta grublje još od ostalih Urusa. Pelne su ogromne, u mat crnoj boji, duše preliva se na neku plavičastu. Morala sam da čučem da vidim, pelna je skoro kao ja. Ovo je 24 u pitanju, koliko vidim po ovoj specifikaciji, ali ova felna je prelepa. Stvarno je onako jedinstvena za sebe i totalno drugačija od svih koje sam viđala sad na Urusima. Ajde da vidimo dalje kako izgleda. Naravno karbon koji se nalazi na ovom donjem delu, da kažemo, pragu. Imamo usis, evo ga ovde, jedan. Imamo znak Mansory, naravno da je ceo auto u Mansory znakovima. Njihova specifična ova, da kažemo, krilca ovde, svetla i najzanimljiviji deo jeste ovaj spoiler, Venatus, takođe obeležen sa brendom. Evo ga, čitavom dužinu zadnjeg dela se proteže. Boja je savršena, preliva se sa plave na ljubičastu, totalno jedan spektar boje, prelamanje u ovoj jednoj boji koja se nalazi na autu. Karbon, izdovi Mansory su tu, evo ga ovde, imamo još jednom znak, Venatus Mansory. Ovde se nalazi spremnik za gorivo. Ova veličina auta je nekako postavljena da može da deluje još sportskije nego što deluju oni klasični Lamborghini Urusi. Pre nego što pređemo na interijer i unutrašnjost, moram da spomenem i ove strašne usise koji deluju još agresivnije nego što Urus sam izgleda. Tako da čitav utisak je da je on ekstremno agresivan auto na prvi pogled. Hajmo da vidimo interijer. Sledeći utisak o interijeru jeste da je on u plavoj boji. Imamo ponovo njihove poznate Mansory oznake na vratima u crnoj boji. Unutrašnjost, koža, miriše na savršenu, najfiniju kožu iz fabrike. Čitava komanda je crna, sve ostalo je u plavoj boji što se tiče ove komandne table do stakla, to je do šoferke. Koža, tapacir, patosnice su takođe štepane plave, štepane su u ovom njihovom zaštitnom znaku u plavoj boji, svuda piše Mansory. Ovaj kupe znak se nalazi ovde i on svetli na ovom pragu, isto jedna lepa zanimljivost. Imamo još jedan znak koji svetli, to je ovaj Mansory ovde, tako da dodaje još lepši i luksuzniji touch ovom autu. A sada ćemo samo da vam približimo šta se nalazi tačno unutra, kako izgledaju svi ovi lepi detalji i kakvi su tu savršene finese ovog auta. Evo ga ključ, savršen je isto kao i auto. Ajmo da upalimo da vidimo kako se čuje i kakav je on zapravo, kakav je to zvuk. Ovo je najmoćniji auto koji se nalazi ovde. Ovde se pali isto jedinstveno za ovaj auto da je start sistem na krovu. Ja sam se naježila. Wow! Sačekat ćemo da se motor zagreje, pa ćemo tek onda da ga uključimo, izduve i sve ovo od malo spusti obrtaje. Can I start now? Otvorili smo klapnu, sad smo na modu Corsa i ajde da čujemo šta pravi ovaj auto od zvuka. Još jednom. Ne sam više, ali izgleda strašno. Zvuči još strašnije.
Oduševljenost. Thumbs up. A sada se nalazimo ispred ove jedinstvene G klase, 63 je u pitanju. Oznaka je Mansory P850. Ima 1150 Nm i 850 konja. Prava zverina u ovakvom autu. Ajde da vidimo kakav je njegov eksterijer sada ovde pod ovim prelepim svetlima. Jedinstvena situacija ovde je da nemamo Mercedesov znak, onaj svojstven veliki na G klasi, već je tu Mansory znak koji su oni postavili. Mislim da on čak ovde svetli kada se upali. Plastika dodata, naravno, izgleda savršeno. Ova siva boja jako neobično sjaji, ali mi na izgled deluje kao da je mat, tamno siva boja. Svetla dodata, naravno, u ovoj donjoj plastici. Preliva se odavde. Idemo na felne koje su 24-ke. I oblik felni je jako jedinstven. Ja nigde nisam videla ovakve felne, konkretno na G klasi. Naravno, 24-ke u pitanju je velika auto, tako da su oni stavili ove velike felne. Felne su takođe u boji auta i isto nemamo naravno Mercedes znak, nego se nalazi Mansory ovde. U pitanju je Mansory Forged. Idemo dalje. Mansory znak sa ove strane. Imamo prag ogroman koji je svojstven Mansory. On je dosta širi od klasičnih pragova na G klasama. Brava naravno ovde. Mansory, izduvi koji se nalaze ovde. Zatanjen je maksimalno da bi zaštitio od ovog sunca u Emiratima. Imamo ogroman spoiler, takođe jedinstven za Mansory, Brabus i ostale ove promene. Još jedan znak Mansory na ovoj, kažemo, rezervnoj gumi. Dodate plastike s ove donje strane i naravno neizostavna kuka ako želite da vučete još nekog Mansory, neki čamac, da odete na neko lepo more, destinaciju. Brava, imamo oznaku da je P850, Performance Mansory. Ajmo sad da pređemo na interijer, da vidimo kako izgleda ovaj redak primer automobila. Ajde da se sad ne bavimo ovim autom, moj kamerman je fasciniran ovim ovde, da se vratimo na G klasu. Ono što možemo odmah da vidimo prvi utisak auta jeste ova plava koža koja je štepana, jedinstvena, svaki G je imao ovako u ovoj štepama, sad su ovi drugačiji romboidi, u pitanju je Mansory oprema, vrata, karbon, naravno, čitav ovaj deo u plavoj boji, osim ovih malih detalja oko ventilacije, oko menjača koje je takođe karbon, oko volana i sa druge strane vrata imamo pojaseve u Mansory boji, oni su plavi, imamo mali deo na pragu, isto je Mansory i imamo ovde isto patosnice štepane u Mansory boji. Takođe, jedino što nisu izmenjali jeste ovo izlučenje koje se nalazi u S klasama i ovim višim modelima Mercedesa, to je Burmasters. Jako dobro ozvučenje, jako se dobro pokazalo, znam da Mercedes sa njima sarađuje već dosta vremena i ajmo sad da pređemo na detalje i ove finese interijera da vam pokažem kako izgleda ovaj jako redak primer G klase. A sada smo kod auta koji je povezan sa jednom recenzijom koju sam radila na početku moje YouTube karijere. U pitanju je Maybach Mercedes, ali prerađen u Mansory. Mi nismo znali da je to dozvoljeno dok nismo došli u ovaj salon i lično se uverili. Znači, Mercedes Maybach koji je prerađen da bude Mansory, to je njegova Mansory oprema se nalazi na njemu, u njemu. Ajmo da krenemo od boje. Boja je fascinantna, neobična, plava, neka kreč boja, totalno promenjen izgled, naravno oznaka se nalazi ovde Maybach, tu nisu nešto dirali i menjali da stave, insistiraju na Mansory znaku, verovatno nije dozvoljeno, a body kit jeste. Crni grill, kamere, znamo šta se ovde nalazi, o tome smo već pričali, spušten je dosta, znači ovaj deo je i dosta spušten, ne toliko tipično za Mansory-a, to jest za Maybacha. Svetla nisu promenjena, zadržala su stari izgled. Imamo ovde na ovom krevcu, to jest lipu, piše Mansory oznaka. Imamo felne, u pitanju su 24-ke kao sve do sada. Felna je isto tipično Mansory, nema Mercedes znaka, isto ovde stoji Mansory znak. Idemo dalje, imamo ove ustise, to je za hlađenje motora, imamo prag koji je dodat, da ćemo ovo da pomerimo da vam bolje dočaramo. Brave se isto izvlače na otvaranju, proteže se sve do ovde ovaj prag iz jednog je dela. Maybach znak je tu, to nisu smeli, verujem, da skidaju i menjaju. Idemo na zadnji deo, evo ga jedan mali spoiler, imamo izduve, Mansory naravno, tipično za njih,
da imaju ove otvore. Ovo je štop svetlo, isto stoji dalje Maybach znak, to nisu menjali, ali su dodali ovaj lep ovde elegantan Mansory. I idemo sada, napravimo jedan čitav krug oko auta, a onda idemo na njegov interijer da vidimo kakav je ovo Maybach Mansory Mercedes. Kako sam otvorila vrata, prvi utisak jeste da ništa mnogo nije promenjeno na njoj. Hteli su da zadrže ovaj elegantan izgled S klase. Sedišta su ista, nepromenjena, osim ovog dela, mada mislim da su to ona standardna korita u S klasi Maybachu. Dodali su ove jastučiće Mansory. Imamo Maybach znak na pragu, to nisu smeli, pretpostavljam, da menjaju. Koža je štepana, ventilacija je naravno uključena, tu je ovaj štep, romboid, klasičan štep. Vrata, ista svetla koža, osim ovih tamnih detalja gde je, kako da kažemo, rukohvat, Burmasters zvučnici. Mislim da se ovde nalazi isto jedan znak proizvođača koji je učestvovao u pravljenju ovog interijera, to jest ovih tamnih delova. Volan je beo, ali ima sa strane crnu, ja mislim, plastiku i kožni crni Mercedes znak. Zadnji deo je isto tipičan za Maybacha. On je isti kao S-Long što se tiče dubine, širine, a sada od početka da krenemo jedan redak primjerak Lamborghini Aventadora Mansory Carbonado Evo. Ovo je primjerak koji ja nikad u životu nisam videla, čak i na slikama, čak i na internetu, nigde. On je ceo od karbona. Pitali smo dozvolu da dobijemo za njega, da ga startujemo. On je startovao možda čitavih par puta dok su ga dovozili u ovaj salon i to je to. Startuju ga osim u slučaju ako ste zaista ozbiljan kupac, pa možda ostavite neki depozit. Jedinstveno, kao što sam rekla, full karbon, sedišta su crna, isto karbonska sa zadnjeg dela. Njegova unutrašnjost je isto, vrata su karbon. Ajmo sad na još lepši i slađi deo, a to je Porsche Turbo S. Njega ne viđam isto često. Karbon, naravno, ovaj deo, interijer mu je dosta zanimljiv, drugačiji od svih koje se videlo do sada. Plava koža, neka nebo, lepo plava boja. Očigledno je to specifično za Mansory jer vidim da pretežno prevladava plava boja u njihovim automobilima. Plav je, a ovaj spoiler je savršeno legao na ovaj auto. Isto, karbon, izduvist karbon. Ajde sad uđemo u svet Rolls Royce-eva. Ovo je Phantom, karbon, savršeno elegantne narandžaste linije koje se protežu. Unutra je narandžast interijer, savršena boja njihova narandžasta. Kontrolna tabla i čitav ovaj deo je crn sa karbonom. Ajmo na sledeći, Rolls Royce Cullinan, savršena boja i još savršeniji lakiran karbon koji se preliva na sivo i crno. Rolls Royce ljubičast znak, totalno tipični Mansory dodaci i interijer ponovo u plavoj boji. Ajmo sledeći. U pitanju je još jedan Cullinan sa ovim prepoznatljivim karbonom u nekoj plavoj mat boji. Interijer je narandžast, volan je isto karbon. Jako lepo izgleda i jako neobična boja. Ajmo sad G klasu, nju smo već imali, siva boja, plav interijer. U pitanju je G klasa Mansory, vidjeli ste sivu G klasu, ajmo sad na ovu zlatnu. G klasa, mat bronzana boja sa karbonom, isto jako neobičnim lakiranim. Interijer je belo-crn i dosta drugačije felne od ovih drugih G klasa koje se ovde nalaze. Ako vam nije dovoljno luksuzno kada vidite kabrio Rolls Royce-a, imamo još jača dva Mercedesa i dva Urusa koje se ovde nalaze. Naravno, ekvipment i sve ostalo, dodatna oprema je tipična za Mansory-a. Ovo je Mercedes SL Cabrio, isto jako luksuzan, a ovo ovde iza vas je Ferrari Roma u Mansory opremi, savršeno neobična boja. Ne znam zašto su insistirali na ovoliko zelenoj, ali ovo izgleda prelepo.